Dobar dan, kako smo? Dobar dan, Petre. Hvala na pitanju. Odgovor će ostati za neko drugo vreme. Dobro, znači, danas 22. poglavlje. Kaže, progovarajući opet u poređenjima, reče im Isus. Kraljevstvo je nebesko slično kralju koji priredi svadbu sinu svome i posla sluge svoje da zove zvanice na svadbu, ali one ne hteše doći. On posla i druge na svadbu govoreći, kažite zvanicama, evo sam obed svoj ugotovio i junci, moji utuljeni, živinčad moja poklani su i sve je gotovo, dođite na svadbu. Ali oni, ne mareći što su pozvani, otidoše, ovaj u svoje polje, onaj u svoju trgovinu, a ostali uhvatiše sluge njegove, izružiše ih i pobiše ih. Kralj se raznevi, posla svoju vojsku, pogubi one krvnike i zapali njihov grad. Tada reče slugama njihovim, svadba je gotova, ali zvanice ne behu dostojne nje. Idite dakle na raskrsnice i koga god nađete, pozovite na svadbu. Sluge pođoše na raskrsnice, savrše se sve koje nađoše zle i dobre, i svadbena soba napuni se gostima. Kralj uđe da vidi one koji su sedeli za stolom i ugleda onda čoveka koji nije imao svadbeno odelo i reče mu, prijatelju, kako si došao amo bez svadbenog odela? A on se učuda. Tada reče kralj slugama, svežite mu ruke i noge, bacite ga napolje u tamu gde će biti plakanje i škrgut zuba, jer su mnogo zvani, ali je malo izabranih. Fariseji otidoše tada da se dogovore kako bi uhvatili Isusa u reči. Oni poslaše k njemu učenike svoje sa Irodovcima koji mu rekoše, učitelju, znamo da si istini i putu Božem zaista učiš i ne obaziraš se ni na koga jer nemaš sličnih obzira. Kaži nam dakle, šta ti misliš, treba li dati porez za caru ili ne? Znajući Isus zlobu njihovu reče, što mi iskušavate licemeri? Pokažite mi novac kojim se porez plaća. I oni mu pokazaše jedan dinar. Isus ih upita, čiji je ovaj lik i ovaj natpis? Rekoše mu carevi. Tada on reče, podajte dakle caru carevo, Bogu Božije. Iznenađeni tim odgovor, oni ga ostaviše i otiduše. Tog istog dana pristupiše k njemu Sadukeji koji govore da nema uskrsenje i staviše mu ovo pitanje. Učitelju, Mojsije reče, ako ko umre bez dece, da uzme brat njegov, ženu njegovu i da podigne potomstvo bratu svom. U nas beše sedam braća. Prvi se oženi i umre i kako nije imao porode, ostavi ženu bratu svojem. Tako bi i sa drugim i sa trećim pa do sedmog. A posle svih umre i žena. U uskrsenju, dakle, kome li će od te sedmorice ona biti žena? Jer je za svima bila. Isus im odgovori. Varate se jer ne razumete ni pisma ni sile Božije, jer u uskrsenju niti će se ljudi ženiti, niti žene udavati, nego će biti kao anđeli Božji na nebu. A za uskrsenje mrtvih niste li čitali što je Bog rekao, ja sam Bog Avramov, Bog Isakov, Bog Jakovljev. Nije Bog Bog mrtvih, nego živih. Narod koji slušaše, divljaše se nauci Isusovoj. A farizeji čuvši kako on učutka Sadukeje, sabraše se zajedno. Jedan od njih, koji je bio čovek od zakona, stavi mu ovo pitanje da bi ga iskušavao. Učitelju, koja je najveća zapovest u zakonu? Isus mu odgovori, ljubi gospoda Boga svoga svim srcem svojim i svom dušom svojim i svim umom svojim. Ovo je najveća i prva zapovest. A evo i druge, koja je ista kao i ova. Ljubi bližnjeg svog kao samog sebe. O ovim dvema zapovestima visi sav zakon i proroci. Kako farizeji bejaku tu na okupu, upite ih Isus govoreći, šta mislite vi za Isusa, za Hrista? Čiji je on sin? Odgovoriše mu, Davidu. Reče im Isus, kako dakle David duhom nadahnut njega naziva gospodom kad govori, reče gospod gospodu mome, sedi meni s desne strane dok položim neprijatelje tvojim za podnožje nogama tvoje. Kad dakle David naziva njega gospodom, kako da mu je sin? I nikomu ne mogaše odgovoriti ni reči, niti smedijaše ko od tog dana da ga zapita više. E, dobro, to je 22. poglavlje. Hoćemo li mi da radimo? Dakle,
Šta vi mislite u vezi sa ovim vinogradom i vinogradarima, a da ima veze sa našom psihoterapijom? To je, šta je tu najvažnije? Sad, da. Možda, svadbeno ruho. Da. Onaj koga nema, ima jedno su zvani. Znači, i sada pitanje je, mnogo je zvanih, ali je malo izabranih. Da. Šta bi to moglo da znači? Svi idu na psihoterapiju, ali ne završe svi. Pa, ima tu raznih stvari. Jedno od njih je, kad je nešto dato određenim ljudima, naravno da se ovde misli na israelski narod, kad je u teološkom smislu, ali naravno da su svi ovi što su pokupljeni sa trgova zapravo najava da će Bog primiti u svoje kraljestvo i drugi, a ne samo izabran narod. Ali što se tiče nas i psihoterapije, ovde rekao bih da ja, pade mi napred, ono što vi zovete inspiracija, to je svuda isključeno ovaj prolog. To je otprilike kao mi terapeuti. Ima ljudi koji su pozvani da budu, da se bave ljudskim dušama, međutim oni to nekako nisu radili. A onda kao da smo mi koji smo pozvani iz nekog ambijenta, iz nekog okvira školskog, da smo pozvani u taj ambijent da se bavimo ljudskim dušama, s tim što ovo svadbeno ruko ja vidim kao, kao ponašanje. Dakle, mora da bude i ponašanje u skladu sa onim što je što je terapijsko, što je ponašanje čoveka koji se, odnosno žene koja se bavi ljudskom dušom. Jer ponašanje to je ono što ide oko nas. Jer sad to ponašanje mora da bude kao i odelo, jel? Ono se vidi. Znači, tako se vidi i naše ponašanje, moje ponašanje, što meni znači zbog mojih obrazaca ponašanja koji nekada nisu adekvatni. I onda moram da obratim pažnju na to svadbeno ruko, da bih bio praktično bolji za sve to. A što se tiče, ja nemam neku poređenje, ja jedno čekam da dođemo do ovoga, ljubi Gospoda Boga svim srcem svojim i ova druga zapovest, jer ona mi je nekako čitava poglavlja najpsihoterapeutskija, jer zapravo, ako ćemo pošteno, najčešće i korišćena kod mene na psihoterapiji, pa ako se ne ljutite, ja bih to, pa onda možemo se vraćati. Pa to je najvažnije, ja se slažem. Da, nekako svima promakne, ne svima, sad ja preterujem svima, nije svima, ali promiče ljudima sama suština onoga što jeste i hrišćanstvo sa jedne strane, ali sa druge strane psihoterapije. Kad kaže ljubi Gospoda Boga, dakle, ljubi Gospoda Boga svoga svim srcem svojim i svom dušom svojom i svim umom svojim. Pazite, on kaže ovde ono što će 2000 godina posle toga da postane suština psihologije. Kad kaže, kaže Gospoda svim srcem svojim, svom dušom i svojim umom, jer je duša psiha. Kaže, ljubi i srcem, dakle emotivno, nesvesno, i umom, dakle racionalni deo psihe, ego, svešću. Znači, ovde 2000 godina pre, mislim što nije nikova tajna, ljudi su psihologi, pa nije Freud izmislio psihologiju, mislim, svašta. To je on uobličio jedan pravac i dosta toga doprineo nauci, naravno, naučni pristup, jel? Ali o ovome, kad jasno kaže, dušom svojom, svim umom svojim, kaže, i svim srcem svojim. Znači, tačno, kompletno biće. I ego, pa dobro, i superego. Superego se tu ne pita, jer superego je svakako već onaj moralni deo naše psihe. Ali sad, id i ego, i to je prva stvar koja promiče negde ovde, ovo je, kaže, najveća i prva zapovest. Kao da nam kaže, budite celoviti. Kao da nam kaže, budite ucelovljeni. Dakle, individuacija, što bi rekao Karl Gustav Jung. Kaže, a evo drugi koji je ista kao i prva, ljubi bližnjeg svog kao samog sebe. I ja ove moje klijente pitam, jeste hrišćanin, kaže, jesam, i kaže, kako jeste čuli ono ljubi bližnjeg, jesam, kako ide nastavak. Do sada je 12 ljudi, 12 ukupno od kad ja postavljam to pitanje, ima par godina. Do sada je 12 ljudi znalo nastavak. A ja ne znam koliko stotina ljudi sam radio.
u zadnjih, na primjer, 3-4 godine. Ali zaista, nemam tu, jer kao da to kao samog sebe, em što iskoči iz, iz nekog primećivanja, to je jedno, em što je veliki problem kako ja to volim sebe. I onda se zapravo u psihoterapiji bavimo time kako volim sebe da bi odatle krenuo ka bližnjem, pa onda da bi krenuo odatle i ka Bogu. Jer kad ja unutra počnem da malo volim sebe, i onda dođemo do one definicije zdravlja koja razdvaja telesno, odnosno telesno zdravlje, psihičko i socijalno zdravlje. Onda dodajemo i duhovno, to su 4 aspekta svakog bića. Pa onda vidim da li sam ja dobar sebi u ta 4 aspekta bića. Praktično time od ove zapovesti, najveće, koja je ista kao ljubi Boga svim srcem, svom dušom, svom mišlju, umom, znači početak onda praktično organizovanog rada u psihoterapiji. Jer ja psihoterapiju sa mojim klijentima i zasnivam na tome biti dobar sebi, voleti sebe, ljubiti sebe, jer to ne znači biti sebičan, kako se negde želi prikazati, ne, to znači voleti sebe kroz konkretne stvari, pa onda naravno i druge, jel? To je onda prvi deo ove zapovesti. I meni je ovo epicentar zapravo čitavog psihoterapijskog rada, početak i kraj. Jer ako mi na kraju ne dođemo do promene odnosa osobe koja dolazi na psihoterapiju prema sebi i do osvešćivanja kako voli sebe, to nije uspešna psihoterapija, ja govorim o svom kontekstu, znači nije uspešna psihoterapija, klijent je odradio nešto, neke stvari su bolje, ali suštinski nije promenjen odnos prema samom sebi. Jer na psihoterapiju se i dolazi zbog lošeg odnosa prema samom sebi. Dakle, ako svoje iskustvo ne poštujem, a iskustvo je događaj plus osjećanje, neće nastati samopouzdanje, a ako ne nastane samopouzdanje, neće biti samopoštovanja. Ako ne poštujem sebe, neće niko da me poštuje. Eto ja, to na taj način, kako to iz vaše perspektive izgleda? Da, iz moje perspektive, ovde ja čitam Vukov prevod i tu se koristi reč misli, znači mislima svojim, voleti Boga dušom i srcem. Dobro, celovitim bićem, znači voleti Boga. I sećam se predavanja koje je držao Vladeta Jerotić. Jednom on je kazao da čovek ako zavoli Boga, onda će biti u stanju da voli i sebe i druge ljude. Da. U tom redosledu, ako se počne od Boga i od njegove ljubavi, to je neka vrsta obostrane ljubavi, znači Bog je prvi pokazao ljubav prema čoveku, i ako je Bog ljubav sam po sebi i ono kako smo upoznali Hrista kroz njegov život, znači ne samo reč nego i život, onda znamo šta je ljubav i onda kad volimo Boga, onda posle počinjemo da volimo i sebe, jer je on svojim životom i time što je pokazao poštovanje prema čoveku i ljubav, onda znači da smo vredni, da nismo, kaže, brine čak i o pticama, brine o biljkama, o cveću, poljskom, o svim živim bićama, pa onda eto i čovek nije manje vredan, prema tome vredan više od vrapca, onda može da ima pravo da voli sebe. I na taj način podigne neku vrstu vrednosti bića kao čoveka, kao bića, i automatski onda je u stanju da ceni i drugog čoveka kao Božje stvorenje i kao biće za koje se Bog brine. Pa to je jedan put, znači zato i religija je prva psihoterapija. Tako je. I ona je suštinska. Suštinski ovde daje čoveku put kako da kroz ljubav nauči da voli sebe. Jer ako idemo samo od čoveka i od sebe, onda mnogi ljudi to možda zloupotrebe, pa prevedu na egoizam, na sebičnost, na narcizam, na vlastitu dominaciju, na važnost. Znači onda se izdigne iznad drugih ljudi i u komunikaciji s drugima,
On smatra da vodi računa o sebi i da sebe treba da voli i tako se upadne u iskušenje. Jeste, jeste. U iskušenje. Da drugi zgazi pošto on je važan. Jeste. E sad pazite, taj narcizam jer je drugi važan, dokle god nije na štetu onog drugog. Znači, narcizam, jer vrlo često se kači narcizam na revere ljudi koji brinu o sebi. Kaže, vidi ga, on je narcis. Kaže, pa mi smo imali situaciju sad sa snimanjem posle konferencije, vi i ja, gde sam insistirao da ja budem u istom tretiran na isti način kao i svi drugi učesnici. Gde sam formulisao to na jedan način koji je moje pitanje vama i ja sam mogao biti označen kao narcis. Ja samo tražim isto pravo kao i svi ostali. Vi ste normalno odgovorili zato što imamo normalan odnos. Ali to je bila prilika za neke ljude koji ne bi bili na tom nekom nivou razvoja dovoljno da eto vidimo sukob neki ili šta ja znam. Tako da meni je drago da mogu i lične primere da iznosim i to vrlo plastično i konkretno zato što nekako se tu osjećam podržani. Dakle, kada ja bih gledao vas kao jao pogledaj kakav je ovaj narcis zbog toga što, ne znam, favorizuje toga i toga, ja bih bio u velikom problemu jer vi ne radite ništa, ništa veze nema s tim. Isto kao kada bi ja bio ocenjen kao narcis zbog toga što se ja pitom hoću ja da budem u istom rangu kao i svi ostali, to nema veze, ja hoću da budem u istom rangu kao i svi ostali. Dakle, ali prilika za ocenjivanje onog drugog, i te kakva. Zapravo, ni jedno ni drugo ne bi bili u pravu, kao što valja nam znati, ne kažem za nas dvoje, nego kažem za ljude iz sredine, valja malo znati karakteristike narcisa. Znači, lako je nazvati nekoga narcisom kad nije pomogao. Onda to mi je ta vrsta, znači brinuti o sebi podrazumeva bavljenje sobom, ne bavljenje drugim. Da, naravno, to bude u kontekstu nekada, ali je nekad dovoljno da se ja ne ponašam onako servilno kao prema nekome, pa kaže, vidi što si kao cicija, što si sebičan ili šta god već si, i onda dolaziš u situaciju kao da trebaš još i da se braniš zato što misliš na sebe. Toga ima mnogo češće. Znate, ja srećem narcise, zaista, kad kažem narcisoidni poremećaj srećem, s tim što ja ne radim sa ljudima koji pate od poremećaja ličnosti. Jednostavno, ne radim i vidim, nađemo kako da to zaokružujemo, nisam adekvatan terapeut za te vrste poremećaja ličnosti, ali zato se nekada desi da, jer svi mislimo na sebe. I kada kažete nešto i kada neko reaguje, on reaguje zato što želi da zaštiti sebe. Iz moje perspektive to je pozitivno, bez obzira što je nekada to možda na moju štetu, jer ja se ne bavim poslom koji gleda svoju korist. Ja imam tu satisfakciju zadovoljstva urađenim ili ne znam, i materijalnu satisfakciju, ali klijent ne dolazi zbog moje materijalne ili satisfakcije i zadovoljstva, nego klijentu bude bolje. E sad, nekada se desi da kroz tu neku ocenu mene kao, ne znam, klijent zapravo počinje da vraća to neko svoje samopouzdanje, neke svoje granice, što je takođe jako značajno u ovoj priči. Tako da hoću da kažem da poenta čitave priče je u ovom ovde kontekstu ljubiti sebe. Dakle, ne na tuđu štetu. Nigde Isus to ne kaže, niti nama pada na pamet na terapiji da se bavimo time, ne znam, dođe pa kaže, ja ne znam šta da radi majka, pa ne mogu da odem od nje ili od brata, ili kao što sam imao, zove me žena iz Čikaga da zakaže terapiju za brata u Beogradu, jer se brat svađa sa majkom i majka s njim ne razgovara. Pa dobro, rekao, a što vi zovete? Pa kao za brata, pa dobro, što on ne zove? Zove brat, ajde, ispričamo se mi, kad će majka na terapiju? Pa rekao, ja radim individualno, radim sa vama. Na kraju smo se dogovorili za petak, kad se nije pojavio, zato što kaže, pa ja sam mislio da vi meni treba da kažete danas da ja trebam da se pojavim sada u 2 sata. Odmah mi je kontekst jasan, kontekst te ekskluzivnosti koju on zapravo, u kojoj on negde živi, i onda orijentacije svih po sebi. E, to je već malo prelazak jedne granice ka onoj narcisoidnoj strukturi ličnosti, ne poremećaju, jer ne mogu da tvrdim da je poremećaj, ali narcisoidna struktura ličnosti i tako dalje. Tako da,
Da, ovaj, to jeste tema za svakog nas, malo da se edukujemo šta je narcizam, ovaj, kako taj narcizam ovaj, zaista kad funkcioniše, a to je ono, e, ajde dođi da me šlepaš, šta dva sata, šta bre spavaš, ajde bre dođi da me šlepaš, ne da mogu da izađem iz kanala. Znači, ono, kad organizuje sve druge, zbog toga što je on upao u kanal, bez obzira što je dva po ponoći, pa nema veze, i tako dalje. Znači, to su već neke stvari koje vidimo, gledamo u sebi i onda ćemo videti, a nema ko od nas nema tog, govorimo o tom, znači nema ko nema, pa niko nije izuzet od toga, svi smo mi nekada sebični, nego se bavimo sobom, pa gledamo kako da to ne bude tako. Ovaj, samo što ne valja davati sebe ni preko granice, jer ko to zna da ceni posle. Ovaj, nekada se kaže ne bacaj bistera pred svinje, ja da čekam da dođemo i do tog da del stvari bili ste. Da, ne bacaj bistera pred svinje, znači ovaj, ne zato što ja imam potrebu da nekog nazovem svinjom ili da ga ocenim, nego zbog toga što ima ljudi koji jednostavno ne razumeju preko neke granice, smatruju vas odgovornim za šta jeste, za šta niste, i onda ovaj, vidite kad se neko navadi na to da dobija sve što hoće ili da dobija, ali ne i da daje, ovaj, odnosno to sve što daje to je vrhunski, a sve što prima to je, pa znaš, ovaj, ne znam ja kako, i stalno se nalazi neka krivica i odgovornost, onda su tu debelo poremećeni odnosi i onda tek treba vidjeti, čekaj bre, pa šta da uradim da ja budem dobar sebi. Ali da ne idemo u specifične ovaj, situacije, jer ih ima ko zna koliko, ovo bi, ne znam, ok, bilo da možemo dalje. Dobro, ovome može mnogo da se priča o tome kako voleti sebe i šta zapravo znači voleti, na koji način. Jedno su reči, a drugo su dela. Jeste. Sad, to sa tim znam jednog čoveka koji je baš znao, znači znao je u pola noći da ustane kad ga neko zove da ide, da pomogne kome šta se desilo, baš znam takvog koji, na koga se uvek moglo osloniti. Znači nije se čovek ustručavao da ga zove u pola dva noću jer je znao da njemu nije teško, da će da uvek uradi kad je nešto potrebno. E sada, da li je on imao granice, pa da nekome kaže, e pa dosta više, ali znam da ima takvih ljudi, a znam i da ima ljudi koji se ustručavaju, pa su u stanju da ostanu na ulici celu noć da ne bi nekoga uznemirili i pozvali ga da uđe u kuću i ostanu napolju, spavaju u kolima i tek ujutru se pojave, jer nisu hteli da ga uznemire, da zvone ili ne znam šta, kasno stigli. Tako da sva ta iskustva govore o ljudima kakvi su, jedni se ustručavaju, jedni se ne ustručavaju, jedni skaču za druge, drugi okrenu glavu. Znači taj odnos čoveka prema čoveku je nešto što se uči i eto što religija uči sada. Yes. Što se tiče one jednakosti, to smo pričali eto, o tom vinogradu isto, ko je radio, koliko je ko dobio, da nije bilo pošteno i tako dalje, da svi dobiju isto, ili pak ona druga priča da u talentima nisu svi dobili isto. I sada uvek čovjek ima neki razlog da se ljuti i da prigovara. Jeste, ovde je ključna reč altruizam. Altruizam kao stepen razvoja ličnosti. Svakako ova osoba koja iz vaše priče ustaje kad god da ga zoveš, ima tog altruizma i ako, ja sam naravno nisam neki faktor, ali takvih je kraljevstvo nebesko. Ovaj, jer to je kada nema za uzvrat, ništa ne traži, jednostavno drago mu je kada nešto učini i to je sasvim, sasvim u redu. Ovaj, kako ta osoba podnosi nekada nepravde i to sad zna svako za sebe. Imamo i toga svi mi u sebi. Samo zavisi kad, zavisi prema kome, zavisi na koji način i tako dalje. Znači, bude nekada to bezrezervno i bez revanša ponašanje, što je sasvim, sasvim u redu. A bude i onih koji imaju obzira, koji imaju prejake granice i sad zapravo koji god primer da bi naveli, vidimo da je jako važno raditi na svojim granicama koji nisu kineski zidovi, to nisu nisu zavarene strukture neke locire, ne, granica je, pokreće se, znači sad imam čvrstu, pa onda mekšu, ne valja kada je neprobojna i ne valja kada je nema. Dakle, ti ekstremi kada su u pitanju, a
svaka zrela osoba, i imamo kod Ivana Nastovića tamo sedam pokazatelja zrelosti ega, jedan od tih pokazatelja je zapravo i držanje granica. Evo, to je ono što je pokazatelj zrelosti svesti koliko ja efikasno funkcionalno držim granice. Pa ima i onaj vic, kaže, ako mujo, ako te neko prevari, Allah će ga kazati. Ako te prevari dva puta, i tebe i njega. Ako te prevari tri puta, tebe će samo kazati da si glup. Ili kako god, već, to je samo vic, ali videti ima li to ikakve veze s nama, ima li veze kao onaj Petar što kaže, a ako me je ko sedam puta, a kaže Isus, kaže, ne kažem ti sedam, kaže ti sedam puta 70, ima neko ko se odlučuje da to zaista bude beskonačno i, kažem, takvih je kraljevstvo nebesko, ko što bi rekao. A ima nas koji kaže, ova, dobro, dok se više zdravo, đaci, neću više, i to je to. Ja nisam osoba koja sudi. E vidiš, sad ti, Petre, tu ima, na primjer, svoje granice, neko ima svoje granice, a neko hoće da drži drugoga, tuđe granice. Znači, kako ti ograničiti drugog ili ograničiti sebe? Mm-hmm. Tu se prelazi granica kad se drugome postavlja ograda. Sad jedino u vaspitanju dece možda tu neko pravo bi imao roditelj, ali ovako to je veliko pitanje kako se prema drugome ponašati. Obično čovjek sebi da pravo, a drugome uskraćuje, i onda tu hrišćanski put nije baš laki, ovo biblijski što kaže apostol kasnije, kaže, čašću jedan drugoga činite većeg od sebe. E sada, da li to ide iz ljubavi ili iz toga što se naučilo? Naprimjer, altruizam. Jedna vrsta altruizma je po zakonu. Ovaj koga ja poznam je bio sveštenik koji je bio odgovoran prema svojim vernicima i zato je i skakao, išao, pomagao, znači to je bio njegov posao, nije on držao propovedi i išao u crkvu i tamo, nego je i u privatnom, znači 24 sata on je bio to, kao lekar. Ne može on kaže, znaš šta, ja nisam na dežurstvu, baš me briga, umri, nego mu je to takav poziv, što znači da rad s ljudima zahteva ljubav. I ta ljubav je požrtvovana i ta ljubav možda je bezuslovna ili bezgranična, nema granice, ne znam. Kako napraviti razliku između tih granica i ovih granica? Evo opet lični primjer. Ja već jedno, 3, 4, 5 dana osjećam takvu iscrpljenost. Ja ne znam kad sam ja spavao 2 sata popodne, evo sad sam spavao 2 sata, ja ne znam. Ja takvu iscrpljenost psihičku, a i fizičku osjećam, da ozbiljno razmišljam o skraćivanju posla i kontakata sa klijentima, jer ja sam sa mojim klijentima, sa pojedinim klijentima, kad god treba nekome javi se, znači nema veze kad. Pa čak i noću nekada bude, dobro, ja isključujem zvono, ali kažem, i kad se probudim u neko doma pa vidim, pa bude razgovora čak i noću. Ali vidim da psihički zamor mi je takav da više ne mogu i moram da redefinišem granicu. Znači, moram da redefinišem granicu. Jednostavno, ne mogu više, imam tereta previše i onda počinjem već polako da osjećam posledice svega toga, dakle, redefinisanje granice i ventila. E sad, onda pokušavam na sebi da radim, sa sobom da radim ono što radim sa klijentima. Tako da, malo preopterećenja je ovih dana, kako će biti, nemam pojma, ali baš onako neko opterećenje. Da. Sada budite sebi psihoterapeut. Ima i ta knjiga. Da. Sam sebi psihoterapeut. Da, tako da, ali jednostavno, primetio sam da posle 19 sati imam već tenzija, već jasne simptomi anksioznosti se javljaju posle 19 sati kada radim, znači da imam, onda sad moram da skraćujem na koji god način moram da skraćujem to, tako da ima i toga, jel? Ima i ta granica koja kaže više šta radiš to, stani polako, znači onda moram da usporim malo. Dobro, hoćemo na ovo venčanje. A da, tu smo bili, to je ovo svadbena ruha, jeste. Znači, ponašanje. Moram da pazim na ponašanje da ne bi bio izbačen, ali pri tome je izbačen vezanih ruku. Ali ima ovde gde kaže pozovite na svadbu i zle i dobre.
i dođu vam razni ljudi na psihoterapiju, i zli i dobri, ali donesu obrasce ponašanja koji nisu dobri. Ja sam pre neki dan imao jednog klijenta koji je prešao i počeo da biva terapeut na terapiji. Dakle, bio je klijent jedno 7-8 seansi i onda je krenulo, onda je dobio neke stvari, ostvario je neke stvari, a onda je počeo na terapiji da se ponaša kroz određivanje tema i praktično značaja tema. Hoću da radim to i to, zato i zato. Jer je negde pročito, negde čuo da to tako treba. E pa možda to tako treba, ali kod drugog psihoterapeuta. Jer ovaj psihoterapeut gleda kad nešto radi, kad nešto funkcioniše, onda to nastavljamo da radimo, samo što širimo. Ne iskačemo u drugi kontekst. Znači, jer ja psihoterapiju zasnivam na reči i delu. Ali ne mogu da budem dobar terapeut tamo gde je delo hipotetičko. E sad, nekad neko to čuje, ali nekad neko ne čuje. Dođe na terapiju i samo kaže, ja hoću da mi skloniš to. I sad, ja, ako, na primjer, pitanje anksioznost, ja sad da lupim nešto. I sad, kad ja krenem malo porodicu, kak je to veze ima, ja sam tu super, ali ja hoću da se bavim tim osjećanjem kod mene. Taj mehanicistički pristup, ovde me nešto boli, hoću da mi to izvadiš. Znate, to onda nema, to je onda, aj ti napravi. Ne baš tim rečima, naravno, ali ne. Dobro, to je simptomatsko. On je naučio tako da mu skidaju simptome, nije on naučio da bude potpuno. Jeste, naravno. Međutim, kroz psihoterapiju se upozna način funkcionisanja, jer mi ovde povlačimo končić, a tamo negde zvonce zvoni. Znači, nije ovde, sad mi se bavimo time, pa će sada to da bude, jer vidite, kad pričamo malo pre ono dobar sebi, čitava priča sa dobar sebi zapravo se kroz čitav niz malih koraka, malih postupnih koraka dovodi do rezultata. Jer i ne zna za malo i veliko. Mi kad najmanju stvar menjamo u životu, mi zapravo radimo mnogo velike korake. E sad, neko to razumeva na taj način, a neko se zadržava na onome malo i veliko. I onda kada ti dođe na terapiju i kaže pa ništa se specijalno nije desilo, naravno da ja razumem zašto se to tako kaže, ali mi nikada nismo na terapiji ni tražili da se desi ništa specijalno, posebno i naročito. I ta tri pojma smo izbacili iz psihoterapije. Jednostavno, valja nam shvatiti da za nesvesni deo psihe ne postoji malo. Ono ako radi, jao, pa mi presrećni, ako oseti zato što pije čaj i oseti prijatnost i zadovoljstvo, pa to je taj početak nečega što će... E sad, obično ispričam priču o onom čoveku iz jedinice za palijativno zbrinjavanje, što je, kad sam ga pitao da li ste nečega ostali željni u životu, misleći na period od rođenja do tada, a on rekao da se napijem vode, misleći tih zadnjih desetak dana, jer u Kragujevcu su zračili, pa se nešto desilo i tu nešto mu je sprženo, pa više ne može da pije iz flašice, nego da se poji kašičicu. E vidite, taj čovek je shvatio u svom životu koliko je pijenje vode velika stvar, nije sitnica. A svima nama će to biti mala stvar, sitnica, zato što možemo. I onda kad ostanemo bez toga što možemo, onda to naučimo da cenimo. E sad, kad neko dođe na psihoterapiju, onda hoćemo to jutro, malo skromno jutro od 15-20 minuta, da cenimo i poštujemo. I onda se bavimo time. Ima ljudi kod kojih to odmah krene. Oni dođu sa svadbenim rukom, iako su sa trgova skupljeni. A ima ljudi koji jednostavno kažu, ma, to je sve sitno i onda ne možemo da radimo, jer se sukobljavaju, dakle, onaj rigidni superego koji kaže, ne, to je malo, zapravo koji ga ograničava čitav život, onda tražimo druge načine kako da malo olabavimo taj kritizerski deo psihe koji non stop nešto sprečava, minimalizuje, dovodi u sumnju i tako dalje i tako dalje. Jer, da, eto to, da. A ovo tu što je bitno, mislim, ja opet se vraćam na priču o ljubavi prema Bogu, sebi i drugim ljudima. Dakle, ljubav je, lako je s njom voleti. Kad čovjek voli i kad ima ljubav, onda je život laka. Kad on ima obavezu da voli, onda se tu ne snalazi baš tako lako. I ovdje sam htjela da na kraju još naglasim da je reč o tome da nema osjećaj krivice kad sam prema sebi biva dobar. U tome jeste, jer na primjer nezadovoljstvo i odnos prema roditeljima, kada dete ima osjećanje da nije prihvaćeno, onda je to osjećanje odbačenosti nešto što njega boli. I sada da bi to prevazišao, mora prvo da prihvati da ima neko koga voli, to jest da je Bog taj koji ga voli, i onda on prihvatajući tu ljubav
više se ne osjeća odbačenim. I tada prihvata samoga sebe i to što je tražio da ga drugi prihvate, onda on uzme u svoje ruke i prihvati sam sebe. Znači, bez osjećanja griže savesti što sam sebe prihvata, jer zapravo mi smo sebi dati da budemo odgovorni. A tu odgovornost smo primili rođenjem od roditelja, naučili kako se voli, kako su oni zadovoljavali naše potrebe, dođe jedan dan kada mi počnemo sami. Znači, mogu ja to sama i tada sam odgovorna i prema drugima. Više ne očekujem da drugi brine o meni, da me drugi hrani, da mi drugi zarađuje, da drugi donosi, nego sam ja sama sposobna da brinem o sebi. Znači, sada je došlo vreme da brinem o drugome. I to je ta zrelost. Kada uzmem stvari u svoje ruke za sebe, više nisam socijalni slučaj ili nezrelo biće. I u tom kontekstu ja vidim i ovde tu zrelost za ljubav prema sebi i prema drugome. A dok je čovjek nezreo, on je vazda nezadovoljan i stalno očekuje od drugoga nešto, a dođe vreme kad treba da daje, a ne samo da uzima. Molim sve koji budu gledali da vrate ovo što ste pričali, jer to je suština mnogo šira od ove naše današnje priče. Samo što je rečeno fenomenalno, kratko, jasno, znači mnogo će više koristi biti od ovog dela nego od bilo čega drugog iz današnjeg ovog našeg viđenja. Znači, vratite ovo što je Zorica pričala, pa poslušajte ponovo. Znači, da, to, da, jeste, tu nema šta da se doda, nema šta da se oduzme, to je to. Imamo još 2 minuta i 23 sekunde i ajde ako nemate ništa protiv, samo ovaj deo koji se odnosi na farizeje, o Bogu Božije, caru Sarajevo. Poštuj oca svog i mater svoju. Dolaze ljudi jako često zbog odnosa sa roditeljima, odnosa roditelja prema deci i tako dalje i tako dalje. I opet pitanje granice koja se negde ruši, koja otprilike izjednačava roditelje sa bezuslovnom potrebom da se bude sa njima sa jedne strane ili sa druge strane odustajanjem potpuno od roditelja. Dakle, traženje granice između onoga što nam je naloženo da poštujemo roditelje sa jedne strane ne znači da pravimo zidove prema roditeljima, nego da imamo zadatak da nađemo način kako je to poštovanje moguće, a sa druge strane da ne budemo u službi na štetu svojih života, jer ima roditelja koji vezuju konfluentni odnos decu sa sobom. Dakle, ne otići u tu stranu bezuslovnog, apsolutno, pa doći u poziciju roditelja svojim roditeljima. Poštovanje roditelja, ne govorimo o brizi za nepokretne, to naravno da ne govorimo, govorimo o onim najčešćim obrascima ponašanja u kojem su zdravi svi, fizički zdravi svi, pa i psihički, ali imaju odnos koji je tako vezan. Znači, Bogu Božije, caru carevo, roditeljima ono što je potrebno da bi se poštovali i da to poštovanje ne bude pro forme poštovanje, nego da to bude poštovanje koje je zaista poštovanje, proveriti, da videti sa sobom šta to poštovanje, kad se prevede na moj jezik, znači, da ne bi došao u krajnosti, a samim tim u probleme. Otprilike. Jel može to tako da prođe? Dobro. Znači, svakome je ono što mu pripada. Jeste. E sad, mi nemamo sekunde, a kaže less than one minute. Prema tome da mi pozdravimo naše gledalce i da ja pozdravim vas, da zaželim dobro zdravlje i raspoloženje, pa se vidimo ako možda za 7 dana. Važi, Petre, doviđenja i hvala za razgovor. Hvala puno, sve najbolje. Doviđenja.